da se mogu biti. Ti to film ili klike? Ne, film sve. Nisam ja ni tam. Uva. Nima se kako govoriš to, pa. Ne znam, ti blizu su tebi. Snimaj da tebe snimaj. O! Da čekaj snimaj. Ideš na tenis? Ha? Ideš na tenis? Ti ideš na tenis? Ne. Kako da znaš? Tata! Tata! Molim. Snimaj da tebe kako svira. Ajde. Idi. Evo. Hani. Nisam ja. Aj uhvati lopticu. Snima lopticu. Oh. Nisam ja super. Nisam malo.
Marije. To se samo igram. Tako ja. Ali sad se igramo i Ajde se igramo Moći Rangera. snima. Ajde se igramo Moći Rangera. A ja sam igrala za... Ja sam točna. Pa ne, može ja. Ja sam igrala rekla. Pa nisi rekla kako se zove. Kako se ona zove? Ne znaš. Dobra, ja sam to ona zove. Pa dobro. A kako to da vam bude nepoznano? Ja imam sve. Šta se zna za tebe? Što si je ljubila? Pa ja sam 30 godina. Znaš kiša pada sada? Onda, znaš ono, u livadi hodjaš? Ajde to. Ne, znaš Vratite kod moje ujnjena po priču, a neće... Pa ne, zato što dođem ujutro, a uvijek se vraćam. Onda kod nje uspjeh vratim ili... Nešto te po polovinjem više nego prošle godine. Aha, Nije, uvijek isto. Uvijek isto. Uvijek. Vazda je tako. Jedno čeda se ne da on pocrneo, pogledaj. Čeda ostaje malo, sedi. Staj, nemoj da izgledam. Što sad je? Radim za ko. Što radi, sad si ga ovdje harmoniku razlačiš nekog i ti kada radi. Sad malo. Radi. Ovo ti lakše treba što slušati u usta, lakše s njom. Poranila devojčica galube da hrani, oko nje se sakupi krila cigačani. Pa joj šapću, pa joj vele hvala, što si nama devojčice rano hrane dala. Poranila devojčica galube da hrani, a konje se sakupili krila cigačani. Pa joj šapću, pa joj vele hvala, što si nama devojčice rano hrane dala. U livadi pod jasenom voda izvire. U livadi pod jasenom aj voda izvire. Tu se šeta lepa kata, vodu zahvata. Tu se šeta lepa kata, aj vodu zahvata. Momče joj se zbrda baca zlatnom jabukom. Momče joj se zbrda baca, aj zlatnom jabukom. Uzmi kato, uzmi zlato, moja ćeš biti. Uzmi kato, uzmi zlato, aj moja ćeš biti. Neću, ne treba mi, imam Dragana. Neću, ne treba mi, a imam Dragana. Hoćeš da reciteš nešto? A nećemo sad malo da se igramo, da nas snimaš kako se igraš. Neću. A šta bi da se igraš? Pa nešto sa Bariju. Šta bi ti, Marija, kaži tati. Ja ne bi ni se... Kreni glavu vamo. Ja bi samo da se snimam kako treba. Sada ima snimaj malo kako se vozi. Ajde. Bele rade. Ne, danas su bele rade. Tek je 12 sati,
Zavedi me da budem dosadom. Moram te znati, da smo bili zajedno, tek je 12 sati. Zavedi me da budem opasno, voljela bih znati. Misli na mene kad tisno, tek je 12 sati. Sad je kraj, sad će da bude aval ljudima. Sad ćemo da zalijemo ove žbuniće i brezice što smo doneli sa divčibara. Ovo je reklama Kuk Udar. Ajde, bačka, skači. To je jedan od najboljih taktika Kuk Udar. Donešeni sa divčibara, Bože, Zlatibor. Hoćemo li otići na Zlatibor? Trebalo bi da se primi, vidi se lepo. A i ova magnolija, pogledaj je. Nju smo zasadili, ali nešto ne uspelo. Brezice smo već zalili. Isto donešene sa divčibara. Kako snimam mi sad ideš bolje. Tata! 1, 2, 3. Ja nisam baš dobro. Znači, Marija, ti sad mene snimaš praktično. Da. I teoretski i praktično. Tako ovako me tačno na sredinu gađaš, gledaš gore na rastojanje sa svih strana kako valja. Da. Tako? Ima da mrdaš kameru. Kamera mora biti mirna. Svako ljuljenje nervira onoga ko gleda. Normalno nije mu prijatno za gledanje, on se normalno nervira. Evo sad Bačko uleće u kadar. Evo vidimo ovako, sad smo na dvoje u kadru. Za kadar sad dva individualca, dva Miljkovića. Tako Bačko, moramo samo da idemo ovako. Ne, to je glupo tako. Ne, nije glupo, ovako. Ne ovako. Ne, ovako, dobro, tako. Hoćete da se slikam malo, ajde da se ja slikam. Ovako, izbliza. A ja nisam ne. Pa radi nešto rukama, ovako maši. A ne, ja ne slikam ni jedan, ni na kameru. Šta radiš? Očekaj ovako, faca. Ne slikam uopšte. Je to dobro? Uopšte na kameru. Da slikamo Mariju malo. Mariju da slikamo. Moramo da uključimo svetlame kad slikamo, da izvijemo svetlo, da bi bio snimak bez veze sasvim. Evo Marija, sad ćemo mi tebe da slikamo. Vidi ovako, brati pažnje, gledaj. Kako slikamo dete, vidi dete sa sušenim motorom pored nje. Ili ćemo možda ovako, a? Tako ćemo. Ne, ovako ćemo, vidiš, ovako ćemo. Moramo da premotamo, normalno, neće se slikati kad se ne premota. A sad tu ja nešto da snimam, ne. Marija, se vidimo ljudski, nešto imaš nove noge mnogo. Aha. Ajde sad stisni to crveno dugme da se malo isključi pa ćemo kasnije da promenimo. E sad vodi računa Bačko da nas ne isečeš. Znaš, vodi računa, možeš da kreneš malo prema nama. Samo pažljivo, da ne bi pao. Dini kameru da se lepo glava vidi. Vežbaj malo, ajde, još malo dođi bliže. Dođi bliže, eto vidiš kako se lepo to radi, ali nemoj da toliko mrdaš. Ajde, hoćemo mi ovako malo da se sagnemo da nas ti uhvate, ti nas nešto stalno. A? Nije baš najbolje, ispravi kameru malo ovako. E tako, tako, ne, sad si iskrivio. Znaš. Ispravi je. Je li to teško malo? Evo Bačko, još je malo ovako vrni vamo. Ne tako, tako, sad je pravo, sad je fino. Samo ovako slikamo pozadi. Guzice vidim. Da, tako. Malo ovako.
ovo treba da iseći. Malo tako, pa malo ovako, Mamu, pa malo ovako. vidio sam mamu sliko. Da. Je dobro? Sad malo ovako. Kuzice? Da. Sad da vidimo mamu. Nemoj da okrećeš kameru vamo, nemoj da se mnogo mučka, samo nas mamu da snimaj. nađe. Samo nas. Sad malo kako mi ovako mirišemo cveće, obrati pažnju ovako, vidiš sad i kao... Čih. Moramo se i bačke da slikamo, kao tebe što sam slikao, sad njega malo slikamo sa kamerom. Čekaj, ovako, vidi ovako, obrati pažnju. Ja tebe snimam. Da, ti Ja mene, mama prolazi snimam je. te mi ovako tebe. Mama, snimate baš kad prolaziš. E dobro, sad bačka malo isključi, kamera se oladi. Tata, da me snimaš, tata. Pa ajde duvni. Sad ja. Shvati da me voli, ne voli, ne voli. Voli, ne voli. Voli, ne voli. Voli, Po 3 uzimaš. ne voli. I onda nastavljaš na Voli, sledeći. ne voli. Jedno po jedno. Voli, Evo. ne voli. Voli, 3 uzmeš i pletiš. ne voli. Voli, Samo da odaješ. ne voli. Voli, ne voli. Znači, voli, Evo ga vidi. ne voli. Voli, ne voli, ne voli. Voli. Tata, voli me. Maja ga voli, da mi... Pevala o belim gradom. Tata vidi, ovaj metlačak drugi neće, tata vidi. Vidi, tata ovaj drugi metlačak neće. Naša vjernjačica. Ma jo. Sad će se skloniti. Voli da sada krave. Vratite mi bele rage. Evo ti. Ne, da volim da se stvarno. A sad ti ja kažem da ti boli. Mama, čao! Sad na drveto! Lek gore! Vokzal, tati kaka! Rati! Pobedi, Mariju! Mariju! Dobro baš! E sad je mama spremo. Da. Sad je bilo... Bele rade, bele rade. Vitali bebe pravi slovo G. Aha. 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 Kako ti to kući? Aha.